Veliki pozdrav Denise, naravno veliki pozdrav i svim našim gledalcima, dao si dobar šlagvort, razgovaramo sa načelnicom Pirotskog upravnog okruga Draganom Tončić, danas mnogo posla i u okrugu, već u 10 sati nas očekuje i sednica Gradske skupštine i o tome ćemo razgovarati, ali da počnemo najpre od onoga što je sigurno najaktuelnije u okrugu, a to je epidemiološka situacija. Gospođo Tončić, nećemo samo o epidemiološkoj situaciji, kada sagledate kompletan okrug i sve ono što je aktuelno u ovom trenutku, počev od epidemiološke situacije, kako biste ocenu dali? Dobro jutro prvo svim vašim gledalcima. Evo, nažalost, godinu dana od početka globalnog problema pandemije izazvane COVID-19 imamo nejenjavajuću situaciju u okrugu, što bi struka rekla vrlo zabrinjavajuću situaciju, jer iz dana u dan imamo konstantan broj novih prvih pregleda, što je veliki problem s obzirom da opterećuje sve to zdravstveni sistem. Naravno, imunizacija je tu, dostupne su nam 4 vakcine, možemo da se vakcinišemo i na taj način bismo sprečili i poboljšali naš i imunosistem, a i međusobno zarazu prenosivu koja je vrlo prenosiva s obzirom da imamo informaciju da se pojavio i britanski soj koji je mnogo prenosiv i mnogo zarazniji i infektivniji u ovom trenutku. Konkretno na teritoriji okruga, znate po izveštajima Zavoda za javno zdravlje koji je kompetentan da da te svoje izjave, nema opuštanja, moramo da se pridržavamo epidemioloških mera. Naravno, Republička sanitarna inspekcija, inspekcija rada, tržišna inspekcija, poljoprivredne, sve republičke inspekcije koje su na teritoriji okruga su uključene u redovnu kontrolu. Mi svakoga dana smo u obavezi da radnoj grupi, radnom telu pri Vladi Republike Srbije dostavljamo izveštaje o kontroli privrednih subjekata, ugostiteljskih radnji, trgovina, da li se pridržavaju svih bezbedonosnih mera, da li se koriste dezobarijere, da li postoje COVID redari. Mi smo prilično disciplinovani u svojim izveštajima koje dostavljam radnom telu i radnoj grupi. Nemamo pražnjenje lokala, imali smo za prošli vikend jedno pražnjenje u Beloj Palanci, ali to je bila privatna žurka. Ovako ugostitelji, privrednici se pridržavaju mera i gledaju da zaštite i svoje korisnike, a i svoje radnike, tako da nemamo odstupanja, kontrole se rade samo kao preventivne. Danas bi trebalo da zaseda i krizni štab, čućemo kakve će i koje će biti nove mere za predstojeći vikend, možda se to i produži na narednu, na radnu nedelju. Napomenuli ste sve inspekcijske službe, tu je sada i zdravstveni inspektor i njegova uloga će u narednom periodu biti vrlo značajna, pokrivaće kompletan okrug. Naravno, pojačali smo se sa zdravstvenim inspektorom, posle dugi niz godina i uporne borbe za dobijanje zdravstvenog inspektora, 20. januara je zdravstveni inspektor stupio na dužnost u Pirotskom upravnom okrugu, pokriva sve 4 lokalne samouprave, radi kontrolu zdravstvenog sistema, međutim i po nalogu svog šefa iz odseka Niš radi i kontrole na teritoriji Republike Srbije po nalogu svog resornog ministarstva. Samo da pojasnimo, šta je njegov konkretan delokrug rada, šta on konkretno kontroliše i da li radi, da kažemo, negde u saradnji sa možda sanitarnom inspekcijom, imajući u vidu da je epidemiološka situacija nešto što nam je sada ključno i primarno u ovom trenutku? Sve inspekcije u okrugu imaju i preporuku da rade u timu, to je preporuka svih ministarstava i oni su i u prethodnom periodu, kada nismo imali zdravstvenog inspektora, išli u kombinovane kontrole. Zdravstveni inspektor konkretno kontroliše zdravstveni sistem, počevši od opšte bolnice, doma zdravlja, apotekarske ustanove, Zavoda za javno zdravlje, radi sve one neophodne postupke koji su pri registraciji novih ambulanti, poliklinika, novih privatnih apoteka, tako da sve ono što je u delokrugu zdravstvene zaštite radi zdravstveni inspektor, naravno u saradnji sa sanitarnim inspektorom i on je uključen u kontrolu ove epidemiološke situacije na teritoriji našeg i okruga i cele zemlje.
Spomenut ćemo još jednu zarazu koja ne jenjava na našoj teritoriji, a to je zaraza afričke kuge svinja. Pričali smo mnogo puta o tome, eto, pre nekoliko dana i naša koleginica Marija Savić jedan opsežan izveštaj napravila sa ljudima iz veterinarske klinike, tu su lovci, tu je lovačko udruženje, tu su oni koji uzgajaju svinje. Da spomenemo još jednom, još uvijek je na snazi zabrana uzgaja domaćih svinja na onom potezu, na kružnom putu, negde svi ti ljudi, mnogi žive od toga, i negde se pitaju kada će zabrana biti skinuta. Ipak je prošla godinu dana. Mnogo se toga promenilo od tada, međutim, zaraza ne jenjava, čini se da se širi na još jedno područje, tu je i babušnica, imamo izveštaje, a i vi imate izveštaje, ali tako, iz lovačkog udruženja. Da, nažalost, od 13. januara prošle godine, kad je stupila uredba Uprave za veterinu o zabrani čuvanja domaćih svinja na teritoriji Pirotskog okruga, to se konkretno mislilo na lovišta Ponišavlje, Stara planina 2, to se već proširilo i na Babušnicu i na Belu Palanku. Nažalost, tim rešenjem u datom trenutku je to bilo neophodno da se uništi i stočni fond. Išlo se na depopulaciju domaćih svinja na kružnom putu. Za sada i na inicijativu meštana, predsednika mesnih zajednica sa kružnog puta, upućen je dopis Ministarstvu poljoprivrede, dopis Upravi za veterinu. Nažalost, još uvek nemamo pozitivan odgovor, s obzirom da se pojavila i afrička kuga svinja i kod domaćih na teritoriji sela Gnjilan, tako da je sada i deo grada i selo Gnjilan proglašeno zaraženim područjem novim rešenjem koje je 19.2. stupilo na snagu. Problem nastaje onog trenutka kada se jedna tačka od tačaka koja je izdata rešenjem glasi da je neophodno da se posle 365 dana monitoringa područja ne nađe ni jedno uginuće, ni jedan nalaz krvi ne bude pozitivan na afričku kugu svinja, tek onda je dozvoljeno. S obzirom da smo imali u toku leta i jesenas i sada zimus uginuća, naravno taj rok se prolongira jer je neophodno da bude čista situacija godinu dana. Da li može nešto da se izmeni u tom pogledu? Veliki apel građana i stvarno veliki problem, nije samo problem što on jeste da žive od toga, ali ljudi su spremili i velike količine hrane. Ta hrana je sad potencijalna opasnost da glodari i ostali insekti, da kažem, i ptice raznesu tu hranu i naprave sad neku novu zarazu. I još jedna tačka koja nam je takođe vrlo važna, u 10 sati počinje i sednica Gradske skupštine, vi ste i šefica odborničke grupe Srpske napredne stranke u Gradskoj skupštini, rebalans budžeta, naši gledalci su i čuli pre nekoliko dana u našim izveštajima posle sednice veća. Ove godine zaista veliki rebalans, blizu 500 miliona, pola milijarde, to je značajna cifra za Pirot i eto, dobra osnova za neka nova ulaganja, ali tu imamo još nekoliko važnih tačaka, ja bih da time negde zaokružimo ovaj razgovor. Ova sednica koja što ste najavili počinje u 10 časova, ima 16 tačaka, naravno najbitnija tačka je i rebalans budžeta, tih 500 miliona je samo dokaz da je gradska uprava dobro poslovala, da ima uštedu u budžetu, ali samim tim i otvorena vrata za neke nove investicije, samim tim je jedna tačka će biti i plan kapitalnih investicija za 2021-2024. Poziv je bio upućen i građanstvu. Imamo po 15 tačaka, odnosno projekata koji su prošli po prioritetima kako se glasalo za nova investiciona ulaganja. Kroz današnji dnevni red imamo i program mere podrške i sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za grad Pirot za 2021. godinu. To je takođe vrlo bitna tačka s obzirom da smo i takvo područje gde imamo veliki broj poljoprivrednih proizvođača i vrlo interesantna tema za i buduće poljoprivrednike s obzirom da je inicijativa Ministarstva poljoprivrede da se ide na omasovljavanje, odnosno na upošljavanje mladih ljudi koji su trenutno neupošljeni da se okrenu poljoprivredi i ruralnom razvoju. Hvala vam na ovim informacijama i naravno vidimo se na Skupštini. Hvala i vama.
Da, čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije iz Pirotskog upravnog okruga. Eto, ja ću negde završiti upravo ovom tačkom koju je načelnica napomenula. Značajna sredstva se izdvajaju za poljoprivredu, 56 miliona dinara ove godine opredeljeno je iz budžeta upravo za podsticaje u poljoprivredi, a još jedna nova mera je mera u ruralnom turizmu, pomoć svima onima koji žele da se bave turizmom, eto, na Staroj planini, u našem okruženju imaju prilike da dobiju najveći iznos od 300.000 dinara upravo kroz ovu meru. Studio.